mislim da si ti jedan mangup onako koji nije, koji 97% ljudi ovde nisu njena interesna sfera na polju. Da se ne družu uopšte sa takvim ljudima. Moje mišljenje. Da, ne bi da mješao zvezda, ali stvarno tako mislim. Ne razumem te, Janjuše, možeš da mi samo uprostiš priču? Da, direkcije budi, ja razumem šta ti pričaš. Rekao si mi direkcije. Gdje da budem direktni od direkcije. Evo, gdje da budem direkcije. Mišliš da se formira da je ovako? Da, mislim da će biti direktni kad kažem da 97% ljudi nije njena uopšte interesna sfera, da ih hvali. Da ne misli dobro ni o kome. Ja ne, ja uopšte nisam osoba prva koja gleda loše u ljudima. Iz svog dana, od kad si ušla u reality, stvarno tako mislim. Mislim da se prilagođavaš. Dobro, to je tvoje pravo. Da, ja ti najiskrenije tako kažem. Ja ti kažem da bez snoma. To je samo, eto, ja sto puta nekad i nasmijem, evo, ja ne mogu da lažem, tu su ljudi, nasmijem se na neka koja je zlagaja, gdje mislim da tako ne misliš. Ja sam ovdje ušla zbog sebe i zbog Zvezdana. Veruj mi, Janjuš. Mislim da si ušla zbog novca, to je moje mišljenje. Samo zbog novca? Da, stvarno mislim tako. O, ali grešiš. Ja kad bi te pitao šta je tvoj sad trenutno cilj, ti bi rekla to je moj cilj, vidjet ćeš tokom rijalnog. Ne, moj cilj je da ozdravim, da prebolim. Vrlo teško i vrlo sam duboko shvatila ovaj projekat. I veruj mi, Janjuše, da ovaj ulazak u zadrugu mi je samo pomogao i smanjio vremenski period moje patnje sklapanja sebe ponovo. Mislim da neke stvari možda nisi trebala kaži, hajde što možda njega ne poštoješ, nisi trebala možda kaži iz poštovanja prema njegovoj ćerci, prema kojoj si jako dobroj majici. Njegovoj majici? Da, ako si... Njegova majka je sve dok 99% stvari. Okej, pa baš zbog toga sa ćerkom je ovom dobra. Predobra. E, pa eto, to, na primjer, možda to... A šta ako sam imala blagoslov? Pa, ako si imala blagoslov da sve to pričaš, onda nešto. Mislim, nije se rekao ružno, ali se rekao nisi trebala da dođeš, nisi trebala da dođeš da kažeš one stvari o Zvezdanu, ako si dobra sa njegovom ćerkom, ako je gledaš kao svoje dijete i ako si dobra sa njegovom majkom. Ona mi kaže, ja sam imala blagoslov. Ja sam rekao, onda, ne znam šta ti kaže. Ja se udubljujem u priču kada mi neko znači u životu. Ovo za mene, Janjuše, ovo ne treba da bude crni sto, uopšte moja tema. A mora? Pa bit će, naravno. Mora, vjeruj mi da mora. Naravno da ću dati svoje mišljenje i sve. Razumeš, ali mnogo sam ja pokidana žena i mnogo sam ja u životu propatila. To ti vjerujem. Evo ja sad kažem, ukoliko ste dali blagoslov, ti, Saro, i ako si danas ti Slavice blagoslov... On je rekao šta ako imam blagoslov? Ako imaš blagoslov, ako ste vi dali blagoslov, nikad me nećete vidjeti, i ti i ona. A njegova majka će uvijek biti uz njega, ja ne razumem. Šta je problem? A njegova majka nije za ovo. Kako ja sam ja živjela i da li moje pravo, šta ću ovdje kažem? A me kapiraš? Kao i zašto meša, zašto sad Janjuš njemu tako prenosi i radi ga na to? Pa će da te date blagoslov sljedeći put nekom drugom. Na gdje su dali blagoslov? Ne, ja kažem, nema veze. Ako su dali blagoslov, evo ponovit ću, Saro, kako se zove, čerko moja i Slavice, majko moja. Kako se zove, ako ste dali blagoslov, sad ste mi vidjeli i ovo šta što će me gledati na televiziji i to je to. Evo, baš uparim u mene. E, tako. Tako što se toga tiče. Tako da imat ćete, kako se zove, tri mame. E, odlično. Ja se prvo da ti kažem, kad ja kažem blagoslov, da razumemo se, nisam ja sedala sa njegovom majkom i sa njegovom čerkom i rekla, ej, ja ću da kažem to, to, to i to. A ne da kažeš to i to i to, nego da sam znala bilo šta od ovoga. Jesu. I kada sam ja ulazila, naravno, Bože, kako nisu znali. Kaka to kurvetina smrdljiva? Puste. Aj, nemoj sad, brate, molim te, brate, nemoj sad, brate, eto, ja ti kažem... Ma nema veze, neću... Pa nemoj ništa života ti, eto, kad te molim, brate. Neću sad, ništa, nemoj... Ma nemoj nikad, eto, ne znam ni... Ma nek je... baš za nikad, veruj ti me. Veruj mi, nek puši... Što tvoja žena nije došla i rekla jednu reč. Što tvoja žena ne došla i nije rekla jednu reč. Je usta... baš smrdljiva. Šta na to misle njegova ćerka i majka? Ja sam rekla da imam blagoslov, što je možda pregruba reč u tom trenutku bila. Njegova majka je vrlo dobro upoznata sa mojim životom. Izvini, Janjušu, je bilo čudno.
kako, prema tvoje priči, Zvezdanova majka je tebi dala blagoslov da o Zvezdanu neke najgore stvari govoriš? Ne, evo sad ću da pojasnim, pošto se odmah skače ovde i samo Darko da kažem jednu stvar. Kaži. Ovo je jedan od razloga zbog čega sa jednim zadrugarom, odnosno Zoricom Marković, pričamo sve. Znači, stvala je Saru da li ima blagoslov da dođe ovde da kaže o svom tati da tato otera u zatvor. E pa, Saro, znaš šta? Da ti ne kažem bolje. Bolje da ti ne kažem. Pa nemoj, svim. Bolje da ti ne kažem. Dobro je. Znaš koliko ja imam empatiju za te stvari? Da ne pričam za ostalo. Da sve što mu prenesu, samo mogu da mu probude bez bunt, agresiju, ništa normalno, ali opet to su njegovi prijatelji, on ih je odabrao, ja sam izgleda ovde najveći neprijatelj. Ja mislim da ti trebaš da ćutiš onda. Neka je pustio. Ovo je direktno sad na mene, ovo je na mene da sam ja kao tebi preneo, to je Zorica rekla sigurno. Ne samo ti. Šta se desilo, pitao bi je Darko isto i ona bi rekla isto. I ja bi onda isto reagovao, znači nema veze s tobom. Javit ću im se, ali na kukovdan. Jana, brate, pa se s njom, nek ti bude ona tata iz Ralu. Ja nisam bio nikakav tata, ja sam priznao da ne... Ja nemam, nisam bio, užasan sam bio. Ni za sebe, ni za nju, nikakav nisam bio. Te robija, te ovo, stvarno nisam bio. Nisam bio otac, kakav treba da budem otac. Što se tiče moje priče i Zvezdanove mame i Zvezdanove čerke, ja nisam pozvala Zvezdanovu mamu i Zvezdanovu čerku i sa njim se... Čekaj, čekaj, alo! Ja sam sada rekao da je blagoslov teška reč, što sam tako upotrebila. Ja sam rekao svoje čerci i moje majci. Bude li tako? U životu im se javiti neću. Ja sa Zvezdanovom čerkom imam odnos takav godinama. Šta ja sa njom pričam je lično moja stvar. Kao što on sa mojom decom je imao odnos godinama i kada su se dogovarali i pričali... I se da je prijatelj ime. Hoćeš da me pustiš da... Puši, eto. Okej, hvala ti. E, pušiš mi. Najlepše ti hvala. Ih, još jedno. Gutalica. Hvala ti. Jel ti to volao da radiš? Okej, hvala ti. Jesi završio? Ne, tek ću da te... Ajde. Čukaj, kad ja hoću. Aha, kad ti hoćeš. Normalno. Znaš kako ide. Ćuti i odgovori tu Darku dok još dozvoljavam. Ajde. Aha, dok ti dozvoljavaš. Dok dozvoljavam da ti upadam u reč. Da, baš sam te se... Jako sam te se uplašio. Baš sam te se uplašio. Pa polako, ima vremena. Pa naravno da ima vremena. Pa polako, bre. Polako, sanjaćeš me ti. Što si se iznervirao, Zvezdane? Šta ti je? Zato što si stoka lažljiva, jer si ti pre toga sve ovo govorila, pa si me pustila da legnem pored tebe i da te ljubim. Kad isto sve si ti ovo radila, razumeš i dobro? Nisi tako tražio svedoke. Stvarno, ne biš, onda vi niste dobre, da. Evo, Zoro, vi ste dobre samo kad trebaš da radi nešto za nju da se uradi. A ovako nisi dobra da kažeš. A šta da kažem? To ti ja kažem, za ti nisi prijatelj, da si lagala, Zore. A šta da kažem? Rekao, a što ti mene pitaš, pitaj nju, nisi mene ljubio, nego sam ne, ja te ženo. Pitam šta to znači. Šta to znači? Pa ja vas životem poznajem, čoveče, šta znači? Ani, Zorici da objasni. Zvezdan je to čuo od mene i Anjuša. I zakleo se u dete, pošto smo rekli, nemoj ti... Nisam u dete, nego u Zorana. U Zorana, izvini. U Zorana se zakleo, izvini, da neće da, ne da prenosi. Zamolio ga je Janjuš i rekao, i ja isto, nemoj molim te, da ova naša priča prouzrukuje svađe sa Anom, da bude da mi prenosimo, a tvoja Zorica je sve prenela tebi, zato je do ovoga došla. Ona ti je sad ovo napravila, ne stodila i govora. Čisto da ti objasnim kako... Pa popušite mi pre... Šta sam prenela? Mislio da vidiš i to za sobu, da pogledaš, možeš ne pogledat da sam ljubio i ovo isto što kaže. Toliko verodostojni si nečem njoj, bre, alo bre. Sran je bilo govedo ono, bezobrazno. Duže, duže se s pogrešnim ljudima, pogrešno. Ti ćeš da mi kažeš. Da. Ti ćeš da me naučiš. Ovo ti adresa s kim treba da pričaš, da budeš normalna. Pa šta, što ste skočili onda? A mi smo svi ovde nebitni, koliko gledam. Ja da budem normalna sa njim. A ti mi trebalo 6 godina to shvatiš. Nemoj da pričaš. Mogla je. S njim si živio 6 godina. Mogla je. Mogla je. Sve je pokazala da je došla što je došla govedo ono, odvratno. Evo ti ga, kurvo, si se i sa mnom i sa prvim, i s drugim, i trećim dok si bila. I ti si jedan običan ološ. Mrš! Sa prvim, drugim i trećim? Ma, marš, kurvetino, raspala. Pa kako kad sam imala trojicu? Popušiš ga, kurvo. A gde bežiš? Kurvetino, jedna mrtva. Kuneš se u decu, smradu jedan onaj smrdljivi.
može. Da, pomenuo je tako da sam Jacu Bulića varala, pa bih volela i to da se... Da, i njega je varala. Da, i to bih jako volela da se o tome priča. Da, klošarko jedna, i to tu si varala. Klošarko smrdljiva ona. Kazat ću još 40 mesta gde smo se jebali. Laži slobodno. Pa sraš ti vrlo dobro. Mogu ulaz taj da preko puta Meka te odvedem odmah sutra, ako bi na prvu spravu. To je sve posle mog razloga. Ja se izvinjavam. I ti za toga stojim. Ne pričamo o papiru, nego ti pričam da si tada živjela kod njega i bila si sa njim. Klošarko. Zezane, jel ti bih hvatala ovog grada? Ona, ceo život me jurila. Od kad sam ušao, tad je odlepila i ceo život me jurila. Ja te nisam jurila. Ceo život me jurila. Možeš, Darko, slobodno da me sve pitaš kako sam ga jurila, sve ću jasno da kažem. Ceo život me jurila. Od trenutka kad sam ušao, naravno, imala je vezu, stano me je zvala, kukala, pričala mi svašta, stvari koje ja znam, više odakle ja znam, itd. I tako je to išlo u meni. Ja sam posle bio sa Ksenijom, otišao sam gde sam otišao. Ne, ti si tada raskinuo sa Ksenijom. Dolazila je u zatvor kod mene i ceo život je tu bila, nego što me je bolo k***nju, pa je onda tako bilo. Posle, eto, kažem, dok je došlo, ne znam tamo. Mogu samo da kažem. Ne mogu se setim kažem. I onda sam na kraju... Evo, pošto sad ja toliko mogu da ti, Darko, datume kažem kada su bili, kada on ovo priča. Ajde. U zatvoru CZ sam došla kod njega kada sam izašla iz svoje veze sa Acom Bulićem i došla sam u posetu, imala sam kikice i belu čempion jaknu sa njegovom majkom da posetila. A pre toga kad si dolazila kod mene kući... Ja kod tebe nikada nisam u posetu dolazila u CZ, osim tada i na suđenje. Na suđenje me zvao njegov otac. Moram te ne pusti da ja sad demantujem ovo što lažeš. Ne, sve ću da demantujem, sve lažeš. Ti si samo situacije stavio u pogrešno vreme. To ti neću dozvoliti. To ti neću dozvoliti. Ja sa Acom tada nisam bila. Meni je tada već bila okončena veza, sram te bilo. A sa tobom sam razgovarala o mnogo teškim temama. Tek tu te sram bilo. Ništa ja nisam rekao. Sram da te bude. Zato čuti onda, klošarko. Za tebe ništa ne lažem. Maltretirao si. Ti si psihofizički i nasilnički. I nikada te nisam prijavila policiji. Da li ti je to jasno? Preventivno je si varala muža. Ista si ovdje kao neke što ti pričaš. A to hoćeš da postigneš. Nemam šta da postignem, to si ti. Kao što ti Janjuš kaže, njegova žena nije uzela dinara od ovoga. Ti si klošarko dotrčala za pare. Pa ti si mene ostavio bez krova nad... Mi ukrao mi pare od stana i bez dinara. I prokockao mi to. Ne, ostale ti 10.000 i imaš lokali, ne znaš šta. Ne, 10.000 sam ti dala da imaš autoplac, da radiš sa kolima, pa si sve pare prokockao. Pare od stana si mi ukrao ispod dušeka. Ja tebi. Smrade, jedan u glavnoj 45. smo živjeli. Mrš, bre, govno. Zbog tebe sam sedela da ne bi kockao, da me ne bi tukao. Ja tebi. Svaki tvoj ruleta platila krvavo. Ajde, kurvo, ne laži li vama štamo. Svaki tvoj broj kad padne je bila moja molitva da preživim tu noć. Slam, što? Šta je? Šta je? Ti ću da mi pričaš da sam ja varala, bre. Ja sam najvernija žena na svetu. Sad i o tome da pričam. A gde je moj stan, klošarko jedna? Evo sad ću i o tome da pričam. To si prevarila moju kevu za to. Maš, bre, mi smo čuvale da ga ti ne prokockaš nas dve zajedno. Klošarka smrdljiva, bre, jelo. Radile kafu i živjela i ti ne krao te pare. I onda si 20.000. Niste si te pare, meni i Slavici. Mi smo radile ništa, bre. 20.000 si je prevarila, bre. Maš, bre, pričko jedna, bre. Lažljiva. Te boli toko. Ne, budano da me boli nepravda i laž, bre. Što te boli, kuro, da si varala? Šta zna, ceo grad zna ko si. Devojke, 6.000 eura si jednu zadužio, 2.000, drugu, 4.000, treću. Što se nerviraš, kurvo? Mene su na stan dolazile. Što se nerviraš, kurvo? Mrš, bre, tamo. Ti ćeš meni da stavljaš usta, sam ja kurva. Šta si, pa šta varaš muža? Nemaš, bre, nemaš šta da, zrno za mene nemaš da kažeš. Zrno jedno. Zrno. Boli, a? Zato nemaš drugo, ne. Ne, on drugo je zbog tebe, košarko. Ne, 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 zbog sebe. Zato što sam, ne, zbog tebe. Sumnjivan, možeš da me nabodeš. Uje, pa to bi volela, pa to bi volela, to i radiš. Jer moja majka moje modrice gledala. Klošarko jedna smrdljiva. Jer ti jasno, bre. Čuti, nemoj da pričam o tuči koja si tukla. Klošarko, čuti. Samo ću ti još pismo objaviti gde sve ima crno na belo. Tvoja izvinjavanja meni što si me tukao, što si me maltretirao, što si mi prokocka i uništio život. Sve imam crno na belo. Četiri godine sam to slušala i verovala ti. To, crći ćeš. Klošarko, crčit ćeš. Ti nemaš srce, bre. Ti si klošarka jedna koja je došla ovdje da nekom nešto priča. Alo, prodala si si kurvetinice. Znaš,
Prodala si se kurvetince za sitne pare. Ti si monstrum. Ne. Monstrum ćeš tek da vidiš kakav mogu da budem. Klošarkice. Ti si monstrum od čoveka. Za sitne pare si se prodala. Monstrum. Mrtvo ona kurvetino. Što si se je... na muževom krevetu. Vidiš šta vam priča. Te usta mrtva ja. Da te je... Da te ja naučim nešto. A to ćeš da vidiš ti te kad izađemo šta sve može da bude. Da, pa preći, slobodno. Skloni se bre od mene. Ja ću, skloni se. Sedem ovde klošarku. Eto, ja neću pored tebe. Evo, ja ću ovako mogu stanuti. Šta je klošarku? Ma ti ćeš da mi zavljati. Samo stane između mene i njega, pošto može gospodin da me cimne. Jeste. Da me cimneš onako za da pljunim. Mogu te pljunim, da, to mogu. Okej. To mogu, si kuro. Ajde. Voliš, to voliš, da, to si volela u seksu. To si volela u seksu, šta je tu loše? Okej. Šta je tu loše? Okej, pljuj. Šta? Evo pljuj. To si želela. Pa znam da voliš, te otvori usta. Otvori usta. Otvori usta onako kako si volela, otvori usta. Otvori usta, zašto si? Što? Što bre kad si volela to klošarku? Mrtva klošarka, moj nabijem je na smrdljivo. Hoću da je pljujem, brate. Šta da radim? Volela je, brate, sam to 15 godina što ne bi volela i sada. Usta je da je i da nema ovaj problem. Ja bi se družila s njom. Nema počem i ostalima koji nešto zameraju da pričaju. Nego imaju i sreće. I da li je neko na strani Anđele i Zvezdana? Inači, ovi su strani tome ne zanima. Imam svima vama objasnio lagano kako vi se igrate sa živcima. Kako ste lagani, pošto znate da vam ne smem ništa p***te jedete. Kako ste lagani do jaja p***te. Kako ste baš lagani. Ušto bi volao da me zanima. Pa daj mi neko, pošto ste lagani, nek me neko udari prvi. Samo pošto su lagani. Pošto su lagani. Dobro, smiri se. Bila mrtvu mamicu. Tebi, kurvo, ću tako se nazisati. Dobro, kurvo, kako si sam te lepo na muženom krevetu, kurvetino jedna smrdila. Tako sam te smrdušo. A šta ću da ti radim? Tako ću te ružno, smrdljušo, radim šta mi se radi, cijelog života radim šta mi se radi. I bole me, teo dok se ti vidim, na Istanbul došli. Jebam te, kurvo! A mora stanično. Moraš stati. A što je ono što? I šta isto ćeš ovdje radiš? I šta ćeš isto ćeš da radiš? Gdje si? Pa ga ti savjetuj, Mićo. Da viš? Pa ga ti savjetuj, Mićo.